TV Niebiescy, telewizja kibiców ruchu Chorzów. Pani Renia ucieszona, pan widzi kamery. Dzień dobry, pani Reniu. Wie pani, że kibice chcieli też, żeby pani z nami tak jeździła i... Nie, no żeby nagrali to etap roku z panią Renią? Bez przesady, co chcecie kręcić? A wie pani, że ten moment też nadejdzie w końcu. A teraz dzisiaj czekamy na Wilima, bo kibice też bardzo go chcieli zobaczyć. Mimo, że on nie godał po naszemu. O, jest! Jest, jest. Hi. Hi. We go now? Yes, we go now. Kurwa, teraz. Brawo! Jako si. Dobra. Czekaj. Moram dać klucz. Dobra. Banku. Dobra, przeczekam. Samo sekund. Gdzie idę? A? Za mało pogadam o Chorzów. Hajda mi. Mało po raz na ramę. Już jedną. Może. Nadam se na ciebie ty dosadno. Ja iść. Neć, mnie nika z tobą nie dosadno. Dobro, widzim, šta ima novo, kažem. Odkad smo se zadnji put sreli, ili? Ne znam da li se sećaš, ali posljednji put kad smo razgovarali, bila je malo tužna atmosfera. Pa dobro je, da nismo imali dobre rezultati tada. Ovo je bilo samo dan ili dva posle ove utakmice sa Gurnikom. A da, da, upravo si. Ja. Pa eto, poslije toga smo zaredali koliko? 5-6 pobjeda za redom. Ne, 4-5. Zadnjih 7 smo dobili 5, ja mislim, ili tako? Tako je, dobili ste 15 bodova. Što se promijenili? Pa ništa se nije, ja mislim, možda pristup, imali smo više koncentracije, malo više i sreće, i dobro smo igrali. I to je to, jednostavno, ništa... Da, eto, ti si kazao da igrate dobro, da igrate puno u ataku. Pa je, ja sam mislio i to, i kad smo gubili isto, znaš. I kad smo gubili, ja sam isto smatrao da igramo dobro, ali vidio si kako smo primali golove sa Gornjikom, sa Tihijom. Tragikomično je bilo ono, da primamo takve golove, tako da ono. Dobro, ali najvažnija utakmica ovo vreme 2 mjeseca bila je ova sa Geksom. A, skatuje, da. Da, to za navijače najvažnije. Da li si već znao takvu klimu derbija? Da li si igrao u prošlosti ranije u nekom derbiju? Pa takav derbi baš nisam. Igrao sam ono, u Tursku možda neke utakmice su bile onako žestoke, znaš, i to. Ali baš takav derbi ko što se ne vole GKS i Ruh, nisam čak ni očekio da će biti tako, mislim da će to biti ono samo nogometna utakmica, smireno, zna ništa, ali mislim sam poslije, ja. Zajebano. Da si iznenađen tako, da? Pa je, iznenađen, dobro, na terenu okej, ništa posebno. Igrao sam čak neke utakmice koje su bile više intenzivne, znaš, su bile onako čvršće i to, ali oko terena i poslije utakmice... Aha, tako. To je bilo, baš si onda mogao skužiti da koliko ljudima znači taj derbi i ta utakmica. Dobro, ali mislim da tvoja reakcija posle gola i ova radost posle utakmice, mislim da je najbolja potvrda. Pa dobro, moja reakcija, dobro, više manje, ja sam htio samo pokazati da smo tu, da se ne bojimo, da nas nije briga ko nam šta viče i to, razumiješ, da ništa specijalno, razumiješ, ništa ružno ili nešto preno, samo onako da dokažem da ne drhtimo. Ne drhtimo? Da se ne tresemo, razumiješ? Aha, tako, dobro. I to je to, ništa drugo. Ali mislim da ova reakcija je najbolja potvrda da znaš ovu klimu
derbija u Šlesiji. Pa dobro, je, vidim ovaj, da je, da je ovaj, da ima puno, kako da kažem, da ljudi puno, da ljudima puno stalo do toga, ovaj. I, a tako je u, u Hrvatskoj, dobro, možda nije baš tako, nemamo tako blizu da su jedan, jedan, da, jedan pored drugog, ovaj, ali ima velikih derbija, ovaj, i mentalitet je čak možda malo i, i žešći nego ovdje, ovaj, pogotovo u Dalmaciji. Ali, ali razumijem svakako ovaj, ljudima, pogotovo što se nije ta utakmica igrala dugo vremena, je li? Koliko? 14 godina. 14 godina nismo igrali. Da. Sam ti kazao posle ovog, ove dobrodošlice koje ste dobili. Da, je, ma kurac, ja sam ajde, da zaboravio. Ajde, da govorimo o tima, da li si, da li si imao ranije takvu dobrodošlicu? Nisam, ono je bilo stvarno nešto... Nešto novo za to. Ono nešto spektakularno je bilo i, i nezaboravno i sigurno ću pamtit ovaj, cijeli život. Ovaj. Ja sam stvarno, ti kazao da, da ranije... Da niti nisi nikad vidio da je bilo tako, nisam, toliko puno zato što, ljudi. Nisam, zato što posljednja ova... Takva dobrodošlica bila je posle utakmice sa Górnikom još da, u Ekstraklasi. Da, znam, čuo sam. Kazao ti sam da možda je bila pola, pola ovog što smo vidjeli da. Na tribini. Je, bilo je stvarno fantastično. Ovaj. Ne zaborav, ne znam, neopisivo. Ja nisam očekivao tako nešto, vjeruj mi. Ovaj. Mislim sam znaš, ok, ljudima će biti drago i to, ali Boga mi nisam očekivao da će biti onako. Ono ludilo, teško ludilo. Dobro, ne znam da li, da li znaš, ali mislim da posle ove utakmice za, sa Geksom možemo kazati da si omiljen futbaler. Ja ću sada. Pa ne znam, pa dobro, ima svakakvih komentara i, i pozitivnih i negativnih. Ne, ne, ja gledam samo da, da, da mi igramo dobro, da, da se izvučemo iz ove situacije koje smo, jer smo još uvijek zadnji. Ovaj, i nakon toga ja mislim da će nekako sve biti lakše, znaš, sad je isto malo i pressing i to sve dok hvataš druge ekipe koje su iznad tebe. Ali ovaj, mislim da nakon toga kad pređemo ovaj, taj prag da, da se izvučemo, da, da će biti mnogo lakše onda. Što je interesantno, još pre ove utakmice sa, sa Geksom, kad, kad je bio urađen ovaj prvi deo ove programe Toyota u ruhu, kad je bilo pitanje koga navijači hoću da, da, da gledaju u, u sljedećem delu, većina odgovora bila je Filip Pusinković. Mislim da si, da si vrlo zanimljiv čovjek. Pa može biti da sam ljudima zanimljiv, nemam pojma. Ovaj, ja. Znači, ako nekad volim lupetat gluposti i to, ovaj, znači, pa možda ljudima to smiješno, zabavno, šta ja znam. Znaš, ja mislim da, da ovo je ova tvoja balkanska priroda, se tako kaže. Naravno. Mislim da, da ova balkanska priroda je vrlo slična Šleskoj. Može biti, meni inače ljudi govore tu mislim, da... Mislim da ovo je što, čega je bilo treba našim, našim navijačima, znaš. Pa može, ja sam čuo tu inače od mnogo ljudi da, ovaj, da se ljudi u ovoj... Šlensk, jel, kako se zove? Šlezija. Šlezija, da, da se ovaj, razlikuju od, od drugih, a, od drugih Poljaka. Da nisu temperamentom i naravi, da je, nisu... Je malo drugačiji. Da, da nisu isti. I mislim da, da je slični... Ali dobro, nije ti baš ni na Balkanu. Na primjer, Dalmatinci su skroz drukčiji nego ljudi, šta ja znam, iz Zagreba, Rijeke ili... Aha, tako. Razumiješ, tako da ovaj... Nije, nije ni tamo sve jednako, znaš. Da. Što se tiče naravi i temperamenta. Ali mislim da se kaže da je nešto tako... Balkanski, balkanska priroda, šta, šta možeš da kažeš? A može biti, ne znam, može. Kakav si ti, na primjer, kako, kao čovjek? Ja? Da. Ja sam... pa mislim da sam temperamentan sigurno.
tvrdoglav ponekad, možda čak više nego što bi trebao biti. Iskren, ne znam, govorim sve onako što mislim i od srca, tako da, ne znam. Volim se šalit, zabavljat, zajebavat i to, tako da, ne znam, možda je to ljudima zanimljivo. I... Možda. Da. Dobro, možda reci samo malo više o tebi, što... Pa ne znam šta ćeš da znaš. Ja, znamo samo da si futbaler Ruha, ali... šta bi ti htio da znaš? Imaš imaš neko hobi? Hobi? Čime se baviš, možda tako, čime se baviš pored futbala? A čime ću se baviti ovdje? Po cijele dane stojim kući i idem tamo do one, kako se zove, Silesia centra da jedem i... Vratim se nazad, slušam muziku, gledam filmove... I to je to, provodim vrijeme uglavnom sa Nikolajem Bankovom, da, jer živimo zajedno, ja i on. Da, znam. I to je to, nekad odemo do centra. A to je tu što u Poljskoj mogu raditi, mislim, ne znam. Doma kad sam, ne znam, ja sam, volim sport jako i mislim da sam... Da li, koji drugi sport voliš? Pa ljeti mi je drago igrat waterpolo, na primjer, sa ekipom odakle sam ja, sa jednog otoka u Hrvatskoj. Ovo je vrlo popularan sport u Balkanu, da? Waterpolo? Da. Pa da, je jako popularan na Balkanu. Na cijelu, ne samo u Hrvatskoj, u da li je, Srbiji... Da li je Hrvatska dobila titulu majstora? Je, Hrvatska je prvak svijeta. Da, prvak svijeta. Trenutno, da. I olimpij, ne znam da li smo trenutni olimpijski pobjednici, ne, nismo. U Londonu smo bili, 2012. smo bili olimpijski pobjednici. I da, jako je popularan sport. Waterpolo, rukomet, nogomet, ok, nogomet je broj jedan. Mislim. A kod vas se kaže nogomet, zaboravim. Da, da, fudbal, ako ne razumiješ, fudbal. Tako, ne, razumijem. Dobro, živiš već nekoliko mjeseca u Hožovu, kako ti se ovdje sviđa? Pa dobro, u redu je, mislim, grad ko grad. Ništa posebno, nema nekih događanja i to da je nešto sad ekstra zanimljivo, ali sam se navikao, odem s vremena na vrijeme u Katovice. Ja sam ovdje živim na granici, baš blizu, gdje je granica da li, kao... Da li je ovo bila Florijanska ulica? Frančiškanska, tako. Nešto tako. To je jako blizu, tako da sam ako mi je nešto, idem negdje i to na kavu ili nešto jest, vamo tamo, odem u Katovice. A tu u Horžov, ne znam, nisam bio nešto ni previše okolo po Horžovu. Dobro, kako možete se dogovoriš sa Nikolajem, živite zajedno? Ma lako se ja i on dogovorim, Mene se sve pita, tako da, ja sam glavni, tako da nema problema. Šalim se naravno. Cijelo vrijeme provodimo zajedno, čak i kad idemo jest i to gledamo filmove. Ne znam, ko da smo braća. Nemamo nikakvih nesuglasica ili to, znaš, da se nešto svađamo i to. On igra PlayStation po cijele dane, mene to ne zanima, ja gledam filmove. Idemo sada kroz Hožuf. Može. Gdje ovo? Jesmo isto u Hožovu sad ili? Ovo je Hožuf stari. Ne, dobro. Ne znam da li se sjećaš, ali kad smo posljednji put razgovarali, htio sam da ti pokažem jedno interesantno mjesto. Ja. Papi Ćišona. Šta idemo tamo? Htio sam ti pokazati ovo, mislim. Mislim da ovo je, sada je dobro vreme da tamo idemo. Ja. Ko časti, ti častiš, ili? Možda. Možda. Ja vozim. A, od ovo ja ću voziti poslije, nema problema. Ako hoćeš, možeš. Ma, šalim se, zajebam se. Da li možeš sada da slobodno šetaš po Katovicama, na primjer? Pa ja šetam slobodno, mene ne zanima, nije me baš puno. Samo su mi rekli, znaš, pošto mi auto od kluba, ovo isto, pošto im, pa ima ove naljepnice, znaš, da. Na sebi kao da prekrijem, ima jedan magnet s kojim prekrijem, znaš, kao da se ne vidi. Nisam video. Magne ima kao neka reklama je, znaš, a, na njemu. A da, znam, ali nisam video... Ali ispod toga je piše Ruh Horžov, znaš, kao. I onda mi je rekao da prekrijem
jer protivno bi mogao naći kao kamen na sjedalu, znaš, kao da, da, da. Bi ovaj... Marjatska ulica, ti se sviđa? A, u Katovicama? U Katovicama. A, ima 5 kafića, 7 koliko. A... Tamo je samo žurka pored žurka. Pa da, vidio sam, ništa posebno nije to. Vjeruj mi, nije to ni blizu kao balkanske žurke. Nije. A, nije, nije. Nije, balkanske žurke su... Malo luđe. Puno drugačije. Jesu, da. Reci mi, šta se desio da si Hrvat, da si živao kao dete u Hrvatskoj, a rođen si u Sarajevu, kako to? Pa, meni je mama iz Bosne, jedno mjesto kraj Sarajeva. Da. Ja se rodio u Sarajevu 91. tamo prije nego što je krenuo rat. Ali moj otac je sa Hvara, otoka Hvara, jedan otok. Hvar, znam. Da, znaš, da. Ovaj, u Dalmaciji, ja sam odrastao tamo, mi smo ovaj, otišli taman pred rat, godinu dana poslije, znači 92. tamo nek prije što je rat krenuo u Bosni. Otišli smo na Hvar i tamo sam ja ovaj, odrastao i proveo djetinjstvo. Ovaj. U starom gradu, bio si u starom gradu, tamo sam živio do svoje 14. 15. godine. Da, možda objasnim na poljskom da bi Astet to ne morao tako puno da provodi. Astet, wiesz, że ja byłem na wakacjach w lipcu, no. Na tej objazdówce po Bałkanach i sobie wybrałem tak właściwie losowo te miejsca, do których jedziemy. I trafiło na Hvar, na Stary Grad. To jest taka miejscowa, ja tam spałem 2 dni, pojechałem dalej i potem jak z Wilią gadałem, to się okazało, że on mieszkał do 14 roku życia 100 metrów obok tego mieszkania, które ja wynajmowałem. No to piękny zbieg okoliczności, elegancko ułożył. No. Ale sreo sam tu, puno ljudi, koji su bili na Hvaru, na ljetovanju. Hvar je bilo popularna među Poljakima. Je. Među Poljacima. Sreo sam sigurno jedno 5-6 ljudi koji su bili na Hvaru, na ljetovanju. Da li si razumio što govori? Nisam te baš ni slušao, vjerujem. Dobro. Objašnjavao si mu ovo vezano. Da, htio sam samo znati da li znaš poljski jezik. Pa mogao da mu nešto kažeš, sada ja bi razumio. Koliko si upoznao poljski jezik, da li možeš da razumeš? A mogu nešto da razumijem, što ja znam. Ako brojevi su skoro pa isti, dani u tjednu su skoro pa isti. Tako. I tako neke stvari, ne znam, gore, dole, levo. Desno je pravo, to... Pravo je na hrvatskom... Ravno, da, pravo, kao, prosto. Forward, da. Ja. Ne, ali da mu kažeš nešto, sada ja bi razumio šta da mu kažeš. Ja ne razumijem kako doće na ovdje. Astet, povedz coś po polsku, czy vidim zrozumia. Divi niebiescy. Divi niebiescy, razumiješ. Kako se ovo desio, da si došao u Hožu? Pa, tako što me moj agent iz Grčke nazvao i rekao mi da ima klub iz Poljske za mene, da je trener Hristo. Hristo? Da, Hristo, važi. A, Hristo. Da, na Grčki je Hristo. Hristo, tako se kaže? Da, oni imaju, to je grčko ime. A on je kako Hristof. Krištof. Krištof. Na polskom je Krištof. Krištof. Teško je malo. Je, i ništa, to je bilo to, sljedeći dan. Nakon 2 dana sam sjeo u avion i došao tu i bio otišao na pripreme, potpisao ugovor i to je to. Jednostavno. Pa idemo u Dješonu možda. Gdje idemo? U Dješonu. Dješonju? Znaš šta je Dješona? Nemam pojma. Dješona je, se popularno kaže, na 10. sektor na našem stadionu. Aha, okej, razumijem. Tamo gdje idete posle utakmice. Pa idemo na jednu i na drugu stranu. Na ovu drugu stranu. Na ovu drugu stranu, aha. On se uvijek smije. Nije, kako god vidim, on se smije. On ne veruje da govorimo na srpskom. Na hrvatskom, na srpskom, ne znam. Sam ga dobro. Že se smiješ, sam gleda. Bo ti se razumije. Jak ti se podoba jezik? Fajni, fajni, no. Fajni. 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 Fajni.
nie znaczy lepo. Lepo, znam. Lepo, a? Tu me policija jednom zaustavila. Zašto? A zato sam skrenuo vamo, a nisam smio. Šta, dobio si kaznu? Nisam, znam, bio sam, znaš, fin, pristojan onda, da, molim, da, nisam znao, ne razumijem dobro ulice, ja kako, strano, da, da, i to, tako da sam se izvukao, kaže, dobro, dobro, ajde, pazi sljedeći put i to je to. Dobro, ajde da porazgovaramo malo još o navijanju. Može. Ne svi znaju da si jak navijač, također. Reci možda nešto više. Pa šta ti kažem vezano za to, ja kad sam bio klinac, ja sam počeo navijat za Dinamo, radi, opa, stop. Ode u p***u mater. To se zdaža, co? Sjebci ovaj, stav ti sjebio si evo. Ne, ne, ne. Šta no? To se dzieje co... Tomek kriv, vozi ko manija. Aj ti napravi. Napravim. Dobra, ajde da se vratimo u temu. Da, ovaj. Kad sam bio mali... Nisam to... znao da si bio navijač Dinama. Znaš, sam, dobro, to sam bio dijete, znaš. Ovaj, ali se ja za njega navio samo radi Roberta Prosinečkog. Aha. Znači, znaš ko je bio Robert Prosinečki? Znam, znam. Ovaj, samo radi njega, on je meni bio tada idol. Nisam ja tada puno ni razumio fudbal, razumiješ, i to, ali radi njega. Ali kasnije, kako sam krenuo ovaj, trenirati, kad sam krenuo u školu, i to je jako teško kad živiš u Dalmaciji, ovaj, da ne navijaš za Hajduk, išao sam i na utakmice i to sve, i na sjevernu tribinu sa Torcidom i tako, ima mnogo prijatelja tamo, ovaj, i ne znam, je jako, jako, koliko god je sad Hajduk u teškoj situaciji, ali je jako poseban i jako, jako velik klub. Nisam te upitao posljednji put o neke navijačke avanture. Da li se sjećaš bio nešto sam, tako? Bio sam jedan put u Zagrebu s navijačima. Kad sam bio u Zagrebu sam imao 15 godina. A drugi put sam bio u Zapršiću. Dobro, to je blizu ovaj. To je blizu, Zapršić, ovaj. To je blizu Zapršić, Zagreba. Zapršić, da, to je blizu Zagreba. Što se tiče daljih, znaš, ovo je malo tako. Dalje, Zagreb je 500 km, skoro 400 tako. I nešto od Splita. A tu blizu smo bili Zadar, Šibenik i to, ovaj. Ali, ovaj, tad sam bio u Splitu u školi i živio sam u domu, znaš, u učeničkom domu. Kao studentski dom, kako da ti objasnim. Akademika, ne znam, ne. I ovaj, odlazili smo često, onako, na utakmicu, no. Pogotovo, znaš, kad si klinac, kad si dijete, no, 14-15 godina, pa ti je adrenalin, pa... To sve, ali zadnje vrijeme sad, jako sam malo, možda sam zadnji put bio prije 2 godine, ovaj. Prvo nisam imao nikada, ovaj, nemam vremena, a drugo, nije baš da me nešto pretjerano, znaš, više interesira kao što kad sam bio, ovaj, kad sam bio mlađi. Da li ti nedostaje ovo, ovo navijanje? Pa vjeruj mi, i ne baš. Ne baš, jer se ne vidim baš u tome. Pogotovo sada jer to je teško da ti objasnim. Hajduk je u jednoj specifičnoj situaciji. Teško ti mogu objasniti ovaj, šta se događa unutra među navijačima i to i udruge koje su oni osnovali, naš Hajduk i to, pa se neki slažu s tim, neki se ne slažu. Mislim da sada puno navijači vode politiku tamo. Aha. Sad koliko je to dobro, koliko nije, to će vrijeme pokazati. Ali ovaj, sigurno da Hajduk trenutno nije tamo gdje bi trebao biti. Isto je sa Ruhom. Isto je sa Ruhom, da. Ruh je čak možda i u goroj situaciji jer je u drugoj ligi, Hajduk je u prvoj, ali sigurno da nije tamo gdje bi trebao biti. Plaćaš
piwo, wow. Hvala. Nim się pyta, czy ja stawiam, czy on. To trzymaj, ja też idę. Znate, Panathinaikos Andres, znaš šta je Leoforos? To ti je stadion Panathinaikos. Da, da. No, tako, zove se Apostolis Nikolaidis, ali ga oni zovu Leoforos. A to je za onog videa što je on pravio ovaj, kad ovi skaču i slave, jel? To su znači da gledeš ovaj. Ja sam gledao da. Ko, ti napravio, jel? No nije, ja nije. Ne ti, jel? To i ne. Malo ovo. Fino. Ko je radio? I Omega, Vili. Šta? Omega. A, sad. Znaš da je Omega? Pa znam, onaj, da. Stadio sam. Da, da, da. Znam. Ko je ovo klub? Elana. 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 Torun. Odakle su oni? Torun. Gdje je to? U Poljskoj? Na Srbiji. Poljskoj. A u Poljskoj, ne? Poljskoj, na Srbiji. Da, no to znam. Rifo Madrid. A nisam znao da je i Panathinaikos isto. Jakaj ga to je znači ta košulka? Strega. To? Nije z tego meczu... Nie, nie, to mi Krzysiu bym prosto z gry. On je donio, jel? On je dobio ovu majicu od Vašega. Od njega, ja? Od Vašega. Sad tu. Sad kad je ovaj tu s kamerom, onda neki stoko. Pivo! Pivo! Znam. Ovo znači da si na neki način bespovezan sa osobom. Pa dobro, nije, znaš, kad sam došao tu, malo sam gledao povijest i to sve, Tako da znam neke osnovne stvari, ne znam sad baš sve je vidjeno. Ali znam neke osnovne stvari. On je umro prije 2-3 godine, je li tako nešto? Ima tu neka škola se zove po njemu, tako? Ova škola koja je pored kluba. S druge strane ulice. Vidim. E. Prosim. Hvala vam. Zobaš i primješ. To je mala, a? Mala već je. Mala. Čekaj, druga već je. A je ovaj veća malo izgleda. Je, da je malo. Foto? Mogu ovdje ko barmen ja da radim. Barman! Willy barman! Može. Fucking bar, Willy. Čekujem. Ima za co? Recimo. Ćao, ćao. Pali grijanje jer je hladno. Bankov. Bankov, je li? Da, i hoćeš da... Aj zovni ga, jel ga možeš nazvat? Možeš. Aj, čekaj. Ja? Aj, ne, sad ću ja ću ga nazvat. Niko ne izbani, ne možeš. E, gdje si batko? From your pocket? No, batko, I have key in my pocket. Yes, I have key for the home. You don't have the other one. Oh, yes, boat is here. Oh. Gde si ti sada? Yes, around. Where are you now? Okay, batko, okay, no problem. Au, jebote. Ja uzeo dva ključa i on sad nema ključ za ući u kuću. Ja čuva sam. E, čekam. Ide i ovaj s nama. Ja. Da. Barman! Barman. Hoće da nam pokaže na ten ovaj graf i vyrobka. Planty i jeżego wyrobka. A to chyba niedawno, nie? Powstało ten graf. Dwa miesiące? Możesz być. Dwa miesiące, ale... Dwa miesiące. Co naprawdę? Dwa miesiące, jo. Tego człowieka brakuje. Jerzy Wyrobek. Jerzy Wyrobek.
Dobra. No to jeszcze raz, dziękuję. Cześć. Ciao, ciao. Cześć wam. Na razie. Grało već u Grčkoj, u Turskoj, imao si nekoliko klubova i... Pa je, znaš, isto, to nije toliko ni dobro, znaš, što sam ovaj, neka promijenja, ali sam, znaš, kao mlađi sam bio dosta... Dobio si puno iskustva. Je, da. Dobro, to je s jedne strane, ovaj, i vidiš svijet i to sve, i različite ljude, različiti način razmišljanja, i nogomet i to sve, ali mislim da je moj najveći problem tada bio što, ovaj... Što nisam mogao podnositi autoritet, razumiješ? Nisam mogao, nisam slušao ljude koje sam možda trebao slušati, nego sam uvijek bio nekako na svoju i to sve, tako da ovaj, to me možda koštalo, možda, ne znam, a, znaš kako ja gledam na to, da to je neka stvar sudbine, ovaj, kako je zapisano, tako valjda treba biti. Gotovo, možda danas ne bi bio tu, možda ne bi bio u Ruhu, tako da ovaj, ne znam, gledam samo izvući pozitivne stvari iz tog svega. Kako se osjećaš ovdje u Ruhu? Što misliš o ovom timu? Pa dobro je, meni je super za sada, nemam nikakvih ovaj, primjedbi na ništa, ovaj, a ovaj... Mi super se osjećam u ekipi, ekipa isto dobra, samo to što sam ti rekao prije, da samo kad bi, znaš, prešli ovu granicu da se izvučemo iz ove situacije, da bi onda bilo još bolje, ovaj. Ali sigurno i sa novim trenerom sada, ovaj, i sve, i da smo posložili ovaj, neke stvari kako treba. Pa šta da mislim, govore, iskusan je, vodio je velike klubove, vodio je Panathinaikos kad je Panathinaikos bio najjači u historiji, kad su igrali polufinale Champions Lige i to. Sigurno da je promijenio nešto ovaj na bolje i ne znam, nadam se da će ovako samo, da će se nastaviti ovako ovaj. Da li misliš da ćete dobivati dobre rezultati dalje? Pa mislim da hoćemo. Mislim pogotovo nakon ove serije kad smo imali ovih par pobjeda u nizu, da isto si mogao osjetiti, znaš, da druge ekipe sada drugčije gledaju Ruh, znaš, nego što je bilo na početku. Ali ovaj, pa naravno da očekujem, ja svaku utakmicu idemo na pobjedu, a naravno to nije moguće da pobjediš svaku, ali ako ne ideš s takvim mentalitetom i s takvom glavom, onda sigurno da ne možeš napraviti dobar rezultat. Tu sad čeka tu ispred, Još nema jaknu, znaš, nije ponio jaknu, da će mu biti veselo. To je naš, evo ga, u autu je. U autu je. Dobro, nije se smrzao bar ovaj. Nije mu hladno bilo. Jesi Batko? Evo ključ Batko, rekruč češ. Češ. Dobio sam majicu Batko, a? Što je to? T-shirt. Možda sljedeći put ti dobiješ majicu Batko. Možda. Zašto Batko? Na bugarski znači brat. To je jedino što ja znam reći na bugarski i onda ga ovaj, zove Batko. Tu živimo. Tu. Dobro, Batko. Hvala. Hvala vama. Bilo zanimljivo. Kamera. Kamera. Viđamo se. Pozdrav. I dobit ćeš Pulitzera jednog dana sigurno. 100% dobivaš Pulitzera jednog dana. Ćao. Ćao ragazzo. Ćao.